Ajmo. Šta je Popino pravi? Ona opasno trava. Nina, taj pavi. Dođe me zagli! Šta ti to imaš u džepu? Nina, taj pavi mali. Mali, Leki, šta imaš u džepu od prasluka? Šta ti baba stavila u džep od prasluka? Ibizu. Koju? Aju, Da vidi. aju, Daj da vidi. Zavuci ruku u džep, ajde. Uti džep. aju. Ajde, da vidi. Ne diraj, pusti. Ajde, izvuci sam. U drugom džepu. Ovdje. Ali ovako idem do beskonačno. A čekaj, sad, mislim, izvini sam što te pitam, ali... Je li Igan danas radi neki domaći, pošto je... Naravno. Dobro, ćemo ići na večer. Ajde, ako hoćete krenite 8 sati, Ajde. kad ćemo ići na večer? Pavi mali. Igrate, da te vidim. Dobro. Ade, pavi. Ajmo.